Osim, mogu da vas pitam nešto? Može. Vi ste svedo kao i mi svi da je na ovu jadnu Srbiju jala i vrana navalila, da je rasparčava, da je usitnjava, da je regionalizuje, da ne znam šta. Vi ste, koliko mi se čini, u koaliciji sa čovekom koji indirektno, znači naglašavam indirektno, zagovara separatizaciju Raške oblasti. Kako je vaše mišljenje po tome? Ajde da krenemo od ovog lakšeg, ovog drugog. Ovo je lakše. Naravno. Kako je tako? Ma naravno. Ma kakva separatizacija Raške ili Sandžaka? Nego kad nekoga priterate uza zid, šta možete da očekujete? Znate šta su meni rekli? Pa tamo na listi ti je jedan muftin koji je rekao policiji pred kordonom: gospodo četnici. Ja pitam njih, a šta Srbi kažu policiji pred kordonom? Evo, ja sam bio pa sam se svega naslušao. Drugo, ko je bio u toj policiji što je pred njih tamo stala? I šta je njemu rekao komandant te žandarmerije pre nego što je njemu odgovorio gospodine četniče? To je komandant Dikić, ona iz Niša, vođa žandara koji su ubijali po Srbiji, koga niko nije smeo da smeni 2 godine, njega su poslali u Novi Pazar da uvede red i obezbedi mir. Mi moramo da, zbog sebe, moramo da razumemo one koji su u ovoj zemlji manjina. Taj narod koji je preplašen. Ja sam se borio za univerzitet u Novom Pazaru. Zoran je taj univerzitet otvorio, Koštunica ga je zatvorio, da bi Pazar bio bez univerziteta, a njihova deca na školovanju u Turskoj, u Sarajevu, u Prištini, samo ne u kući u kojoj su rođena sa roditeljima sa kojima treba da žive. 80% ljudi bez posla. Pa im podeliti islamsku zajednicu. Pa kako to na kraju može da se završi? Nigde neće otići Sandžak, verujte. Verujte mi. Samo mi moramo da budemo kao narod sposobni prvo da kažemo šta hoćemo. Šta je cilj Srba? Kako ćemo da ga ostvarimo? E onda bi mnogo lakše razumeli i sve druge oko sebe. Neću da plašim Srbiju Sandžakom. Mislite Raškom oblašću? Zovite vi to Raška oblast. Ja to zovem Sandžak zato što sam tako naučio.